I one su po podnevnom programu sada već u najavi nečega što se primaklo, što smo najavili pre desetak dana inicijalno, a o čemu ćemo sada govoriti opširnije. Proslava Srpske nove godine na Carini. Lokacija je već poznata, završetak ulice Đure Daničića, odnosno plato ispred osnovne škole Dosite Obradović, ulici Đure Daničića, koja će ponovo biti zatvorena za saobraćaj, ali ovoga puta sa znatno kompleksnim i većim programom u subotu u ovom delu grada. A organizatori su predstavnici udruženja Carina 11303. Ekipa koja je odlično radila najavu se ne menja, ali tako. Dobitna kombinacija, Aleksandar Stojanović, dobar dan, dobro došao. Dobar dan, bolje vas našao. I Vladan Gergulov, Vladane, dobar dan također. Hvala. Da vidimo da li je sve spremno, da još jednom pozovemo pre svega građane da budu i Carinčane ili sve ostale koji žele da budu deo ove lepe priče. Dakle, treći put za redom organizacija Srpske nove godine, ovoga puta baš onako... Tako je, nezvanično četvrti, ali zvanično treći put. Pa pozivamo sve građane Smedreva da dođu da proslave Srpsku novu godinu u našem lepom kraju Carini. Program kreće u 12 sati, kao što smo rekli prošli put. Biće tu dečjih kudova. U 3 sata imamo litiju i krsni hod oko Carine. Do hrama Svetog Luke. U 5 ćemo imati borbe vitezova. U 6 će krenuti besplatno posluženje što se tiče hrane, bikova i toga, koje je naravno besplatno isto. Imaćemo humanitarnu akciju za dvoje naših sugrađana koje će biti uključeno tu. Deljenje paketića oko 7 deci. Tu će se uključiti naši futbaleri iz fudbalskog kluba Smederevo koji će podeliti paketiće deci. A onda idu guslari i u 9 sati na Bini će, što se tiče muzičkog programa, biti Milica Miljković i Nikola Grujić i posle toga Goci Band. Vatromet, Srpske nove i sve što ide u stranu. Da, onda veselje. Dobro, ali veselje, evo, tokom čitavog dana. Vladane, nije bilo lako da sve to organizuje. Rekli smo prilikom najave ovog događaja da je mnogo ljudi poželjalo da se uključi. Ste imali i dalje pojačavanje vašeg štaba, ali tako? Kako ne. Ja bih samo napomenuo da jeste Srpska nova godina, ali nama je centralni događaj dan Carine. I kao tako grupa građana 11303 se organizovala. Mi smo krenuli sa jednom grupom manjom entuzijasta od nas, 5, 6, 7 otprilike je bilo, krenulo pre jedno 3 godine. Sada nas trenutno ima između 30 i 40, pojačali smo se znatno i u mnogome je lakše da se organizujemo sa ovim, plus naravno tu su ljudi prepoznali nešto dobro u tom dešavanju, u komšiluku i ostalom, tako da smo zaista imali pomoć i od grada, i od komšija, i od privrednika Smedereva, znači bukvalno, i u smislu donacije, u smislu pomoći i svega ostalog, znači što je nama bilo neophodno za tu organizaciju. Ja se nadam da će to da bude i šire u buduće i da će to da bude, ajde da kažemo, nekako spektakularnije više, znači do godine sledeće, i da će da bude sve bolje i bolje. Dakle, odbor već čini skoro 40 ljudi, tako? Tako je, tako. To je već cifra koja garantuje da će biti ozbiljno, i ove godine po programu smo videli zaista izuzetno ozbiljna priča. Grad je stao iza vas, ali tako, to je ono? Jeste, ba naravno, organizacija... Naravno, sve po zakonu smo slali zahteve za zatvaranje ulice, za postavljanje bine, grad je izašao nam i u susret, hvala na tome, i bez njih realno ne bismo mogli u ovom obimu da napravimo, vjerojatno bi bilo dosta skromnije, ali sada bit će impozantno. Javna preduzeća su pomogla, tako? Tako je, tako je. Možda vidimo da je javna preduzeća Smederevska tvrđava, naravno, organizirala borbu vitezova i štampanje. Da, to bi se posebno zahvalio Mladenu Saviću, on nam je bio najaktivniji što se tiče grada i pomogao nam je u organizaciji celoj događaja.
Dobit će pet ono najaktivnije saradnike. Počesni član. Počesni član, dobro. Sjajno. Ono što je jako važno je da je grad prepoznao važnost obeležavanja dana carine. Carina uvek imala tu ideju godinama, potpuno opravdanu, da u formiranju, dobijanju statusa grada i formiranju potom opština, koje nije urađeno, da to bude jedna od opština, gradskih opština. Zasluženo. To se vidi i po kapacitetima i po infrastrukturi. Teritorijalno, sada i organizacijano, postoje šanse, realno nama nije primarni cilj tako nešto da to radimo, to je već ipak do grada, ali nama je primarni cilj da se mi organizujemo kao prošli put što smo pričali, da se organizujemo na taj način da poboljšamo život i kvalitet života na samoj carini, edukaciju mladih i svega ostalog i da za našim stopama krenu i ostali delovi grada. Jako je važno, jer ljudi kažu, sada je zamrla aktivnost mesnih zajednica i tako dalje. Nekih jeste, negdje nije, to ne sudimo. Ali evo, ovako udruženja mogu da pomognu, tako? Da date inicijativu, šta bi trebalo da se radi? Naravno, naravno. Mi realno i sada imamo pomoć od prijatelja i iz drugih mesnih zajednica i vidimo da tu postoji inicijativa da se eventualno u nekom narednom periodu organizuje malo šire. E, da, svaka mesna zajednica da ima svoj dan. Ali ostaću upamćeno, da ste vi prvi, vi ste bili prvi, tu nema. Šta je, četvrti, treći put, tako. Počelo prvo u onom restoranu Dvor, pa onda prošle godine ispred škole na ovoj lokaciji, a sada već znatno šire i složenije, da kažemo ambicioznije. Biće, kao što ste rekli, program ste rekli, ovog puta i kulturno-umetnička društva iz Papazovca i Radjenca, ali tako, Aleksandra Mitrović sa svojom ekipom, to znam, da, ona vodi, to je sjajno, sjajno to organizuje, zaista ima mnogo dece i imaju divne koreografije za početak, a onda taj krsni hod od ulicama Carina, tako? Tako, pa pre svega ideja organizacije 11303 je pored zbližavanja tih komšijskih odnosa i širenja srpstva i pravoslavlja, vraćanju tradicionalnim vrednostima, da se vratimo tim nekim normalnim stopama života, jer vidite u kakvom vremenu živimo, sad sve je užurbano, sve je, niko nema vremena ni za šta, niko nikog ne poznaje. Eto, taj dan carine je bar jedan dan u godine gde ćemo svi da stanemo pod isto okrivlje i da... I nikom neće da se žuri to. Tako je. To je zabranjeno, tako. Ono što jedino što se traži jeste da ljudi dođu i da izdvoje vreme da se druže, tako? Tako. E, to je najvažnije. To je danas, Aleksandar, lepo si rekao, u vreme otuđenja najvažnija stvar takvih manifestacija. To nam je originalna ideja. Sjajno. Vraćanje tih tradicionalnim porodičnim vrednostima, to je najvažnije, jer je i to ono što se gubi ili što se uništava, ali ne slučajno. U čitavom svetu je to na delu, tako da je ta borba izuzetno važna. Eto, mi vam čestitamo na tom i pomoći ćemo, bit ćemo tamo, snimat ćemo veći deo događaja. Pripremljeno je posluženje, da ponovimo, od 6 sati, da ne bi ljudi dolazili, ti si rekao malo pre, ali da ne bi dolazili ranije po... Pa dobro, bit će besplatno kuvana rakija i vino, moći će tu da se posluže, da napomenem, bit će tezge gde će lokalni proizvođači hrane, radinosti, vinara, izlagati svoje proizvode, tako da će i tu moći ljudi da se posluže. To je isto nešto što je novo, eto, ove godine. Nadamo se proširenju... Da će biti udruženje žena ili... Udruženje žena, vinari, ljudi koji prave sir. Sad ne mogu se sjetiti. Sirana Jovanović. Sirana Jovanović, bravo. I mnogi drugi. Tako da, bit će celodnevni program. Lepo. A, Bik na Ražnju, ili ti... To je najlepša slika. Srpski giros, ali tako? Šumadijski giros. Najlepša slika, da. Da, onako tanko sečan. Majstori su prvoklasni, to smo videli pre 2 godine.
i probali ovaj, tako da je ovog puta od 6 sati u primjeru, tako? Od 6 će krenuti za posluženje što se tiče bikova. Bika sa ražnje, nepečno. Ali program će biti, naravno, da. Program za vitalni dan. Celodnevni, da. Da, bi... U 12 sati kudovi, u 15 sati, 3 popodne, u subotu, 13. januara, krsni hod do hrama Svetog Luke na Carini. Nakon toga, borbe vitezova oko 17 časova, guslari od 21 sat pevači, a tako? Tako. Tada je taj glavni zabavni program. Napomenuo bih da ljudi dovedu svoje mališane, bit će podela paketića od 19 časova. E, to je jako važno. Znači, bit će i za decu Božić Bata. Da, tako je. Deli, ne Deda Mraza, tako da smo... Božić Bata i futbaleri Smedera. I futbaleri Smedera, e, pa to je... To je baš lepo, pošto ne mogu treniraju, vidim na internetu da im je sneg zaveo teren, tako da neće moći s vama se duže, ali dobro. I za njih je vreme ferija, odmora. Čitav januar protiče u lepim događajima, evo, Badnje veče, pa Božić, sad Srpska nova godina, nakon toga Bogojavljenje, primanje za časni krst i na kraju Sveti Sava kao završnica januarskih pravoslavnih praznika, a tačno u sredini najveći događaj, Boga mi, pretite da nadmašite Badnje veče na trgu po masovnosti i po programu. Nije cilj, ali želimo da napravimo nešto bar da se paralelno, odnosno da se pokaže i u našem delu grada. I da ostane upamćeno Dan Carine i Srpska nova godina, da ostane tradicionalno u kalendaru. Znate, to je ono najvažnije, kad ljudi to zabeleže u podsvesti i tačno znaju, aha, 6. januar, Badnje veče, mora da se ide na trg, tako. Gde je posna hrana, a šumadijski giros i šumadijski čaj 13. januara. To je najbolja kombinacija, čuo sam. Boga. Dobro, dobitno, ajde da kažem. Šumadijski čaj i šumadijski giros, bikl ražu, dva bikl, tako? Dva. Biće za sve. Dakle, uživajte Dani Carine 13. januara od 12 sati do 12 u ponoć, a možda i duš, za one izdržljivije. Vidjet ćemo, muzički program je do 15 do 1, ja mislim da je to sasvim dovoljno. Dakle, uđemo u Srpsku novu godinu, a onda će da se nastavi druženje, tako, ako Srbi znaju to da urade, da nastane. After party, tako, kako se to moderno kaže. Čestitam vam na dobroj organizaciji, siguran sam da će to biti sjajno. Vidimo se u subotu zajedno sa Carinčanima, svim Smederevcima i gostima. Hvala vam. Hvala. Naši i vaši gosti, domaćini Dana Carine, četvrti put za redom u subotu na dočeku Srpske nove godine, od podneva pa do iza ponoći bili su Aleksandar Stojanović i Vladan Gergulov. Ostanite dalje uz program vaše KCN Istok televizije.